Ćao svima, ja sam Luka, dobrodošli u najnovijem videu od Luke Pro Nuba. I kao što možete da vidite po naslovu i thumbnailu, ja sam prvi na Balkanu koji snima ovu igricu. Dobrodošli ljudi u novu Supercellovu igricu Clash Questu. Are you sure about that? Igrica se zove Clash Quest, a kako je moguće to da sam ja prvi koji snima ovu igricu? Pa moguće je zato što je ovo trenutno beta verzija i ova verzija postoji samo u Švedskoj, Finskoj, Danskoj, Norveškoj i Islandu. Da biste skinuli ovu igricu, ni VPN ne može vam pomoći. I to je još jedan od razloga zašto sam ja prvi. Tako da prešao sam par levela. Prešao sam ovo ostrvo. Mislim da sam još uvek u tutorijalu, ali kao što možete da vidite, za još 2 levela će biti boss fight. Tako da možemo da pređemo sa levelom. I evo nas. Znači, šta je cilj? Imate kao 3 stage-a i ja sada treba da uništim sva 3 stage-a, ali imam određen broj trupa. Tako da ne mogu beskonačno da uništavam. Malo je teško, prošli level sam jedva prešao. Tako da mi zaželite sreću i napišite mi ako vam se ova igrica sviđa da snimam još. Otvorim mogu 8 časom da pogode. Šaljem princeve. Ovog barbarina. Poslat ću ova 2 princa sada da unište. Šta bi bilo dobro, ove sve vizarde ću poslati, oni će sve uništiti. Da, easy peasy. Ovdje ću poslati princa. Zatim barbarijene. Pogodili smo X-Bow i arčerka i sada pošaljem svoje arčere. I easy pređen level. Sada dobijem ovako kao da otvorim par kutinica. I sada sam spreman za sljedeći level. I evo nas u boss fightu. Shvatio sam da su ovi efekti bili možda malo preglasni, pa sam isključio i efekte. Ali borimo se protiv kralja goblina. Ovaj kralj goblina mi izgleda kao nešto što će uskoro dodati u Clash Royale ili Clash of Clans. Što je mislite, da li će ga dodati u neku od te 2 igrice? Ja mislim da hoće, zato što se pojavljuje u ovoj igrici. Znači da vidimo nešto o njemu. Goblin King, level 1, health 2200, damage 120. Znači šta ću prvo ću ove arčerke. One ćemo da skinuti. Skroz gore možete da vidite koliko je njemu healtha skidam. Pošalju ove vizarde na njega da tamo kad već imam celu kolonu. Poslaću ovog princa na njega. Zatim ovo 2 princa. Mogao sam da pošaljem barbarijene, ali nema veze, kad ih je već ubio poslaću vizarde. Ove će mi ubiti. Šaljem barbarijene. Barbarijani, njih ima najviše. Daj da mu bacim ovo. Sada sam ostao, više mi neće stizati uopšte novih trupa. Tako da sam ga ugasio.
Poslaću ova dva princa, ovaj jedan će ga pogoditi. Barbarijeni će ga tu malo iseckati kao. I nije apsolutno ništa uradio. Arčerka je jedina koja može da ga pogodi. Sada ova dva princa idu u napad. I neću moći. Ne! Pobedio me. Kao što možete da vidite, pobedio me lik. Tačnije goblin. Tako da ću malo upgradeati ove barbarijene. I šta prvo? Prvo barbarijene. Sada arčerke, zato što one mogu da ga pucaju i to će mu dosta damage-a uraditi. Princ mi ovaj više nije toliko bitan, tako da ću poslati vizarde. Arčerke mogu da ga pogode odavde, što je odlično. I joj, ali dobro, samo dva frajera mi je iseko. Šaljem ovog princa i šaljem vizarde. Sada šta poslati? Poslaću princa, jer nemam realno ništa bolje. I sad ću poslati ova dva princa na njega. I tako ga malo iseckam. Ovi neka ga napadnu. Samo neka seckaju. I šta ovdje uraditi? Princa pošaljem da ga ubode u guzicu. Arčerka neka ga pogodi ovako jednom. Tu si se pomerio. Tu ćete udaliti vizard jednom. Sada ću ga s ovim barbarijenima iseckati. Wizard može da ga pogodi. Obodi ga. To! Mrtav prvi boss. Bilo je dosta teško, moram da priznam. Bilo je dosta teško. Dosta teško ubiti prvog bossa. Otključio sam Gianta. Verujem da Giant skida mnogo damage-a. I kao što možete da vidite, sada ja pravim moj squad, znači moju grupu ljudi. Imamo najnovijeg Gianta. Atak mu je 80 healtha, ima 300. Barbarian je skoro troduplo slabiji. Ovo je skoro četvoroduplo. Wizard ima jako slab atak, ali je previše jak. Princ ima mnogo jak atak i Fireball ima istu jačinu ataka kao princ. Giant će biti malo teža karika i mislim da će sa njim lagano odrati. Ne mogu da imam princa i Gianta u isto vrijeme. Samo 4 karte. Ne mogu da imam princa. Giant mi zameni princa. Ajde, valjda će nekako ovo raditi. Dobro, Giant ima puno health, ali nije ni blizu koristan kao princ. Barem mislim da nije. Ali, misliti i cveće brati nije isto, tako da šaljemo dva wizarda. Poslaću ove dve arčerke, jer što da ne, i ova 4 barbarijina. Oni bi trebali da ih iseckaju skroz. Poslaću ovog barbarijina da ne bi trošio sada neke malo jače karte. Na ove šaljem wizarde. Pa arčerke, zato što su one u opasnosti. Sa pogrešnim Giantom se zezaš, znaš? Ali Giant dosta malo skida. Ne sviđa mi se baš Giant, nisam zadovoljan. Nije kao što su pričali. Ali barem se nadam da ću stići. Stigao sam do posljednjeg levela, ali više trupa ne dobija. Probat ću bez Firebola.
Aha, reši. To! Nisam morao da iskoristim Fireball. Sada vidimo što smo dobili. Wizarda, Barbarina, Fireball i Archerku. I malo para. Otključao sam shop. Mogu da dobijem mogu da dobijem Wizarda free. I mogu neki token da dobijem free. Evo ga neki, da ne kažem šta, Hog Rider, koji mi ovdje uvaljuje kinesku robu, neki Adžabarnistanac, zvaćemo ga Hašim, zvaćemo ga Muhamed, Abraham, Abdarabdi, Muhamed Fasa. Gde si Muhamede, Abdarabdi, Faso i tako to, moramo još naučiti ime. Još free itema ima ovdje, pa hvala ti Muhamede. Zato mi sada naplaćuješ za ovu Archerku 16.000. Dobro je Muhamede, iščuli Muhamede. Tako ti Muhamed Ahmed Abrahama Abdurrahima. Kako smiješ tako da me opljačkaš, haha. Idemo na level 2. Sada nemam Archerke, ali imam princa. Znači, sama mi namesti koga ću ja da imam, a koga neću. Na što će Wizard da mi kaže, hey, I noticed that you haven't used the fireball spell to its full potential. It's often a good idea to use early on clumps of enemies. Aha, piše da je najbolje da koristim fireball rano. Pa dobro, baš me briga, to mene ne interesuje jer ja to neću da uradim. Ja nikad neću da ga slušam i to je činjenica. Malo, Abrahame, uništi ga, Abrahame! Abrahami, uništite ovog ljubičastog Abrahama, Muhameda, Musu Keseđi. Supercell verzija Musa Keseđi. Haha, kako sam samo komičan. Napišite mi ljudi u komentarima, ako budu bili otključani komentari, ako ih YouTube ne bude zaključao, da li su moji videi zapravo zanimljivi, jer ja stvarno ne znam, ja imam osjećaj da su toliko glupi, da su previše glupi. Ali nemojmo se brinuti o gluposti mojih, koliko su moji videi glupi. Ajde da se brinemo o tome da je ovo najnovija igrica Supercella i o tome da sam ja na 2. levelu i da nemam više trupu. Ovo će biti jako veselo. Šalji Wizarda, neće nam tu ništa pomoći. Uništite Abrahama! Šta sada izgleda da ću izgubiti? Alo! Lagali su me, rekli su da je Fireball sve da... Kažu oni Fireball ti sve zakači, sve ti Fireball zakači. I kao što možete vidjeti, dobio sam samo 2 česta. Ali hoću 3, hoću 3! Oj. Sada moram malo pametnije da odigram. Šalji princa, to je bilo jako glupo. Wizarda ovog, to je bilo još gluplje. Gianta su mi okraznuli, to se ne sme. Princ uništi top iz prve. Lepo za znati, šaljemo barbarine, oni tu seckaju. Wizard ovaj tu pogodi malo svakoga. Giant ima puno health, ali je dosta loš, moram da priznam. Nije ni blizu dobar kao što sam očekivao da će biti. Nažalost, ali... Pogledaj šta se Wizarda nakupilo, bre. Pa ovo žuraja, brate, Bog da te vidi. Lepo pošalješ im Fireball i nije okrznuo X-Bow. Šalimo malog. Sramota. Pošalji Gianta, Giant će to sve da reši.
Ako ne reši Giant, hoće Wizard, jel da? I već sam pobedio! Reši kidare. Tako sam potrošio sve tokene. Ništa ljudi, nadam se da vam se video svideo. Ako jeste, ostavite like. Ako nije, nemojte da ostavljate like. I kao i uvek, ne mogu da verujem da sam ja prvi koji je ovo snimio na Balkanu. Ako vam se sviđa ova igrica, ostavite like. Za sve koje su novi, želim da kažem da se subscribe-uju ako im se ova igrica sviđa, zato što će još snimati. Ili ako vam se samo sviđa moj content, ostavite like, subscribe, javite da li se igrica sviđa, kao što kažem već 10. put. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao braćo i sestre.